ljudi, ja sam Goldenito i dobrodošli u novi video. Ljudi, u današnjem videu snimat ćemo fidget spinner protiv auta. Tu je moj tata sa autom. Ćao tata. I tu je fidget spinner. Dakle, ljudi, moj tata će pregaziti autom fidget spinner pa ćemo vidjeti šta će od njega ostati. Tako da, krenimo. Gdje ćemo da ga stavimo? Ajde, stavi ga. A flomaster? Da, inače, ljudi, stavit ćemo i flomaster. Gdje je flomaster? Tu je unutra. Hoćemo na zadnji točak. Na, s ove strane. Pa možemo i s ove. Nema bez, ajde, s ove ćemo strane. Okej. Pa da vidimo šta će da preživi. Sad ćemo da vidimo. Jesi spreman? Naravno. Ajde, može. I ljudi, ništa se, bukvalno ništa se nije desilo. Kako nije? Vidiš da je flomaster naprsa. Nije uopšte. A njemu? Ništa. Živi i zdrav. Hoćemo isto to da probamo sad s prednjim točkom. Ajmo s prednjim. Ajde, izvolite. Da stavim. Ok, ljudi, evo stavit ćemo ispred točka. Prednji točak je jači, ajde, može. Prednji točak je jači. Ništa, opet. Znači, challenge preživeo je. Ništa se nije desilo. Dobro. To je to. Evo, ljudi, kasnije sam shvatio da je spinner malo oštećen, ali bukvalno se ni ne vidi. Mislim, ipak auto od 2 tone je stao na njega, nije ni to malo, morate priznati. Tako da, eto, ljudi, spinner i dalje ide sasvim solidno, znači ništa mu nije. Inače, ovo je isti spinner koji smo bacali i sa drugog sprata i koji smo pregazili autom. Tako da, eto, znači nema problema sa vrtenjem uopšte. Vi naravno u komentarima napišite što sljedeće da radimo sa ovim spinnerom. Dakle, napišite kako da pokušamo da ga uništimo, da tako kažem. Ako vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte. Prošli video je prošao super sa spinnerom, tako da, eto, ljudi, napišite na koji način možemo da ga uništimo. Tako da, eto, preživio je pad sa drugog sprata i gaženje automobilom. Tako da, eto, da vidimo da li ste dovoljno kreativni, šta on to neće preživjeti, napišite u komentarima. To bi bilo to. Pozdrav, ljudi.